Mhm. Już mało i gotowe, już 6 minut i gotowe. Ale gotowe już. Tako da eto. Znači da ručam ja još malo, da imamo za grickanje. Nešto kasnije možda uzmem ovaj jambi ovo. Kasnije. Eto još malo i gotovo. 90 minuta. Ne baš toliko. Sad čekaj ovako ću. Tako. Sad još malo i gotovo. Kuvam. Evo još 2 minuta, kad bude ovdje 4 minuta gasim. Gotovo. Gotovo, gasimo, gotovo. Još malo. Pa mešam i gotovo. Da se gasi. Možda se ne zalepi. Još jednom i gotovo. I gotovo. To je to.